Ne znam da li vi znate Grozdu, to je jedna sjajna žena, ono što narod kaže zmaj žena. Ona se, zapravo to je nadima Grozda, ona se zapravo zove Ruža, ali pošto radila je u kafani Grozda, oni je zovu Grozda, mislim, divna jedna žena. Ona je radila tamo kao čistačica godinama, onda je, kako je pametna, ona je avanzovala i postala je šef sale. I ona bi još tamo radila, još dugo, ko zna koliko, međutim, došao neki levi direktor i nije se slagala sa njim i kaže, ma idi bestraga. I penzionisala se ono pre vremena. Ali šta je briga, mislim, ono, deca je u inostranstvu, fino zaposleni. Nažalost, muža nema, umro je, ali eto, ona dobro živi. Baš je volim, volim da je sretnem onako. I ona mene zove telefonu, kaže, Seko, kaže, molim te, znaš što imam problem sa sudoperom, kaže, pukla mi je izgleda cev ili ne znam šta se dešava, sve curi, da li znaš nekog vodoinstalatera? Ja kažem, pa iskreno ti kažem, ne znam, ali zove ove oglase, reko, svi su ti oni isti, imaš ih koliko god hoćeš. I ona kaže, dobro, dobro, i sve u redu. I posle nekoliko dana ja nju sretnem i kaže, Grozda, jesi rešila onaj problem? Kaže, da, rešila sam. Rekao, a baš me zanima, rekao, koliko si platila? A ona kaže, ništa. I ja kažem, kako ništa, ženo? Pa kaže, išli smo na kompenzaciju. Na kompenzaciju. Rekao, išla si na kompenzaciju, ja onako malo lašćivno. Ajde, Seko, bogati, nemoj tako da misliš, kako gluposti misliš, nije to ta kompenzacija. Kaže, ja jesam mlađa nego ti, ali isto sam stara, ajde, bogati, šta ti je. Nego, ajde, kad već si tako zapela, ja ću ti ispričam kako je bilo. Kaže, ja sam našla telefon, zvala sam, kada, kaže, dođoše dvojica. Ja kažem, šta ćete dvojica? Kaže, pa to je takav kvar, kaže, da moraju dva majstora da rade. Ajde, u redu. I kaže, jedan se odmah podvuko pod sudoperu, a drugi stoji gore ovako se nalaktio i puši, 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 puši. Ono, cela kuća se zadimila, kaže, i ja otvorim prozore. A ono, bilo ladno napolju. Ono, pingvini šetaju, znaš šta? I to stoji prozor otvoren, tek se javi ispod sudopere, kaže, gazdarice, kaže, ovde je mnogo ladno, kaže, sav se tresem, kaže, imaš neku rakicu. Ja kažem, pa naravno da imam rakicu, rekao, ajde, sedi se s to, popijte po rakicu. Kaže, Seko, znaš da sam radila u Grozdu, u kafani, meni podrum pun pića, šta je pita. I ja stavim na sto ono kajsiju, dunju, šljivovicu, lozu, konjak, viski, nema šta. Oni gledaju za bezveznu, naravno, pravo na dunju. Pravo, pošto dunja najdivnija. Ja imam dunju da dođeš, Seko, da probaš od Amerike. I pravo popiše one po dve dunje. I sad idu ponovo da nastave da popravljaju sifon, česmu, ne znam šta je puklo. I sad se oni menjaju. Ovi što je stajao gore, on ide ispod sudopere, to je kod sifona, a ove ispod sifona, on ide gore i stoji ovako, ali ne puši. On ne puši, ja rekao, u redu ne puši, ja zatvorim prozore i nagarim grejanje, ono, toplo, toplo, toplo. Ove ispod, ove, kaže, jao, gazarice, toliko je vrućina, kaže, hoću da umrem, kaže, kaže, imate neko pivce? Ja kažem, kako nema, rekao, izađi pa ćete popiti pivce. Oni sedoše opet za sto, ja donesem, imam piva koliko hoćeš. Ono ja stavio, evo rekao, imaš malo, imaš veliko, imaš domaće, imaš strano, koje god hoćeš uzeti. Uzeš, oni naravno strano po dva popiše. Znaš, i sad kad su popili, taj rekao, hoćete neko meze? Rekao, imam pihtije, boli glava, rekao, imam kiso kupus.
oni hoće sve, pojedu se fiktivo, pojedu se Gizel Kupus. E, kad su sve to završili, ajde, odoše opet ispod česme da, i završe. Za 15 minuta su sve završili. E, gazdarice, kaže, gotovi smo, evo, izvoli račun. I ono, ja pogledam ono, onaj papirić, a ono, cifra, ma verujte mi, skuplje nego sam uvodila bogojavljensku vodicu. Znaš, ali ja čutim, rekao, u redu, nego, rekao, evo i ja imam moj račun, evo vidite, ovo je moj račun. Rekao, pa možemo da idemo na kompenzaciju. Kaže, kako, kaže, kakav je to tvoj račun, gazdarica? Rekao, jeste imali? Rekao, imali ste 6 piva, 4 rakije i 2 puta meze. Dakle, evo, to je moja cifra, evo, približno je ovoj cifri, znači možemo da prelomimo, idemo na kompenzaciju. Kaže, pa nemojte tako, gospođa, pređeš oni na gospođu. Nemojte tako, gospođu, kaže, mi smo došli na poziv, mi smo majstori, kaže, mi živimo od toga. Pa rekao, šta misliš, od čega ja živim? Od čega ja živim, kaže Groza. Od čega ja, kaže, godinama radim u kafani i prodajem piće i, i hranu. Od toga ja živim. Ja malo, kaže, podigam, Groza kaže, ja malo podigam glas. Oni onako se skunjiše, uzeše onaj račun u džep i tutalj. Ja je gledam, kaže, Grozno, šta reći, svaka čast, puna mi duša. A u glavi mislim, i nad prevarantom ima prevarant. Kakvi? Tako sam nešto ogladnela. Imaš što se pojede, Rade? Nemam. Nemam. Sve kako? Imali smo, nemam, tužio me neki gost i onda je. Yeah? Ma da. Što ti to, šta si mu radio? Ništa, seko, došao čovjek, pitao li ima nešto se jede, ja kažem, ima, kaže, ali hoću baš neki specijalitet kuće, kaže, rekao, imam, evo, imamo specijalitet kuće, srpski rulet se zove, jelo, po tome smo baš bili poznati, seko, onako, yeah. Baš svi su znali za to, razumiješ, on kaže, baš hoću taj srpski rulet, razumiješ, ja mu donesem, on me posle toga, kaže, tužio, kaže, otrovo se, razumiješ, jedva živu glavu iščupo, ajde, budala. Yeah. A šta je to srpski rulet? Ono, pečurke u sosu od koprive. Pečurke sveže, bre, lupeta, čovjek, ja ih lično berem u Miljakovačkoj šumi, razumeš, sveže ko jutarnja rosa, čovječe, šta ti je, bre? Šta si bravo, Miljakovačkoj, šta, koprive ili pečurke, šta si bravo? Pečurke, a koprivu berem pored Ibarske magistrale, razumeš, čiste, fine, razumeš, natrpam pun gepek, donesem ovde i to ti je to, razumeš, nego budala, pusti čovječe, razumeš. Čekaj. Da li je moguće, razi si ti brao pečurke u Miljakovačkoj šumi? Kako si ti znao šta je otrovno, šta nije otrovno? Jesi ti normalan? Ajde, seko, pa ko može da se zakune da zna koja je otrovna, koja nije, razumeš? Zato se jelo i zove srpski rulet, razumeš? Ali kažem ti, on je prvi koji se otrovo, razumeš? Jedini on, nikom drugom ništa, samo on, možeš misliti. Znaš, čovjek je mogao da umre, si ti čist, mogao da ideš u robiju. Oj, seko. A naš čovjek ima želudac, ko rezervuar fapa, sve guta, šta ti je, ko je pio žuti crni sok i jeo salamu iz Mađarske, pa taj može sve, pa njemu cijanid ne može ništa, a ne pečurke, čovječ. Ajde, pusti. Ove, tako me zaboja, glava strašno. Ja ne znam kako ću sad da idem, imam razgovor, imam gosta, Nešu Galije, znaš nešto? Neša Galija ti dolazi. Da, Neša, kaži nešto. Neša Galija je frontman Niške grupe Galija, osnovao bend sa svojim bratom Predragom, a njegovo pravo ime je Nenad Milosavljević. A hitovi su im Kotor, Pusti ruku, Kad si me i... Ajde, dobro, dosada si užasno. Znaš nešto, onako baš ono za gledaoce zanimljivo. Pa eto, da... bio je narodni poslanik, pa eto, znači, pitaj ga onako, ali polako. Ono. Je? Pa da. O, narodni poslanik. Pa eto, što veli. Okej. Okay. Ajde. E pa, dragi Nešo, dobrodošao. Bolje te našao. Kako si došao?
Autom dovezli me to. A, sve je okej. Okay. Nekako se dogovorili. Lako si našao, rekao si mi da imaš splav tu. Da, da, pa ja se nadim non stop, ono, kao celo leto, tako da ono... Jel te ne diraju sad ovo što čiste ove splavove i ovo sve? Ali ne, to je priča o kafanama, a ovo je privatno mali jedan... Ono, znači, za odmah... neće da diraju ove privatne splavove? Nemam pojma. Kažu da mi smo kao legalni u smislu da imamo sve dozvole tipa, jer kad ti daju ti, ne znam, lokaciju, na osnovu lokacije ti dobijaš vodu, na osnovu toga dobijaš struju. Znači, sve smo to... Pa, odlično, naš, baš sam grešna. Ono, ali to je druga priča, skroz. Da, ja verujem šta ljudi. Je tamo problem, ali ovaj, verujem da, je, da su, šta znam, ne mešam se u te poslove, ali nas ne... Pa moraš da se mešaš, sad je vižiš da će da to te nešla. Znaš što, ja sam nekad obožavala, ja sam bila vezana za splavove neke, nije bio moj, ali stvarno me spasao mi je život, taj splav. To je pa to i jeste u suštini. Spasao mi je i ovaj, moga sina, detinjstvo i sve. Sve smo tu provodili, stvarno je velika stvar. Odlično. Da ne priča. Diraju ove male privatne splavove. Pa dobro, oni vrlo često to pričaju tako. Znaš, i znaš, jedino je fora u tome što onda kada prikazuju da bi se stvorilo određeno mišljenje, prikazuju ove skupe, ove nabuđene, znaš. Ma šta me brinu? A ove normalne ljude koje su ogromna većina, njih čak i ne slikaju, znaš. Pa čekaj, neće da vas diraju. Ja mislim da neće da diraju. Pa misliš ili znaš? Pa ne znam, saznaću. Dobro, šta? Viš kako imaš dobro, ovaj, dobar stav prema životu. Pa normalno, živiš dok može. Šalim se. Nešo, ovaj, opet ti kažem dobrodošao. Hvala što si došao. A reci mi... O, ja sam opet grešna kad si došao. Prvo te čujem da pevaš. kakav si muzičar, čoveče. Ovaj, prolazim pored tebe, ti pevušiš. I onda sam ovaj, inspirisana time što sam te čula, pitala da li postoji još Galija. Grešna sam. I sad mi ti pričaj kako postoji. Galija radi punom parom, eto. Samo što nas nema u medijima, jer su mediji takvi da prosto nema smisla pojavljivati se. Problem je u tome što mediji su tako konceptualno postavljeni da ti baš nešto i nepreterano ne znači. Vest o tome da se pojavila nova ploča nije neka vest, u stvari. Vest bi bila kad... Pa za tebe, vidiš koliko ste proslavljeni, koliko ste dobrodošli svuda, da za te nekome je to najvažnije. Izvini. Da, ali šta vi slušate u toj muzici? Vest ili ono što je sadržaj? Ako vi čujete pesmu koja je kako je tako, je, pa se vi onda opredelite, kaže, ali je dobro ili kaže, ne valja ništa, sve jedno. Da. U svakom slučaju, pošto je ovo pokazno zanimanje, onda je jako važno videti šta ti zapravo radiš u stvari i šta si to ti napravio u stvari. Pošto toga nema, onda sve nekako gubi smisao. Ostaje sve internet, a na internetu možete da prenosite te suvoparne informacije, ne znam, koncert tu i tu, dana tog i tog sa početkom, bla, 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 znači te suvoparne informacije. Mi inače jako puno sviramo, za ne verovati, ali to kad odete na naše, ajte vi vidite. Mi a gde? Redovno... Ajde, kaži gde. Pa sad, recimo, ovaj mesec imamo nekih 10 koncerata, to je Makedonija, Bosna, Crna Gora, Srbija i Hrvatska. Da. Sljedeći mesec također, mislim da je više od 10-12 koncerta i tako dalje i tako dalje. Prošle godine smo, Boga mi, imali, koliko se ja sećam, pa možda u proseku 2 dana u nedelji da je bila pauza. Sve ostalo je bilo radno. Svaka i tako čast. Dalje. Tako da se dosta radi i kao da imam utisak kao da postoji sa one strane sveta, izvan medija, izvan očiju javnosti, postoji nekakav fini svet koji voli da se hrani nečim što je fino, što nam ne nude ovako kao instant ovi današnji mediji. Kao da su ti pametni ljudi pod teškom ilegalom i da nekako žive nekakav svoj život koji baš i nije toliko daleko od očiju javnosti. I to nekako tako to i funkcioniše. A čekaj, a koje je to ovaj godište otprilike vaša publika? To ima i mladih sve godište? Pa više mladih. Više mladih. Mislim da je negde oko 18 godina, verovali ne. Ali tu ima objašnjenje. U smislu svaka estetika ima nekakve svoje, da kažem, duhovne vrednosti. Kad, kao ja polazim razmišljajući o tome od sebe. U početku si slušao neke jednostavnije stvari. Kako si hranio sebe i svoj duh, kako si napredovao,
onda si naravno počeo da konzumiraš sve složenije i složenije i složenije stvari. Onaj deo populacije koji želi od sebe da učini, da kažem, kompleksnim bićem, jel? Oni jednostavno slušaju i kompleksniju muziku. Oni koji baš i ne žele to da urade, onda oni su naravno više vole nešto drugo. Aj, tako da kažem. Tako da mislim u tom principu... Nešto drugo. Pa, a znamo šta je to drugo. Pa normalno. Ova strašna muzika, užasna. Pa ona nema, znaš, mislim da je to pitanje estetike. Mislim pa da kakve estetike, mislim? Pa nema tu estetike u tome. Van kategorije potpuno. Pa zato i kažem da je to nedostatak. Ne pripada muzici uopšte. Ne pripada ničemu. Da, ničemu ne pripada. Ajde, moram da ti pomognem. Jasno. Ja to i ne slušam, tako da i ne mogu baš da kritikujem, jer nemam pojma šta se tu dešava. Kad god to dođe blizu mene, ja to prosto ima dugme jedna. Znaš šta, ali čovjek se sledi od straha, prođe neki auto, mlad čovjek vozi otvoren prozor, sledim se od straha na to treštanje užasnog muzike, da to se ni ne zove muzika, koji taj mladi čovjek sluša. Pa šta on može da... Šta je u njemu postoji uopšte sa tim tonovima? To nisu ni tonovi, nego ne znam šta je to. Pa ritam, uglavnom. Ima tu nekakvih objašnjenja. Probao sam ja da provalim šta ima tu lepo, u stvari. Pa sam sebe... Pa šta si provalio? Ništa. Kako ti kaže? Ništa, ništa mi se ne sviđa. Nema tu ni formalnog plana, nema... Postoji nešto što liči na formalni plan, ali on je dosta proizvoljan u smislu. Čini mi se da se to može slušati isključivo sa odsustvom svesti, kako da kažem. Apsolutno, uz pomoć nekih... Yes. Dobro kažem, si rekao, to ima neki ritam. Samo ritam. Ne treba ti nikako razmišljanje, ne treba ti nikakva interakcija. Pa znači, ne treba ni ovde, mislim, sem uživanja. Da. Ali dobro, ja, kako da kažem, to je... Šta dobro, znam, redu, ne petljam se u to. A reci mislim, mi, koliko ste u stanju da napunite salu? Koji je to broj ljudi? Koji, i u kakvim prostorima vi to održavate, te koncerte? To je dosta... Ili gostujete u disko klubovima, u kafićima ili kako vi gostujete? Pa, nas to ide ovako. Sve, kada su disko klubovi, pošto i toga ima, to su sad drugačije se to zove, ali dobro, klubovi. Onda imam varijantu da ja idem sa još jednim gitaristom. I aha, to je više kant autorska priča, aha, kao nekad Ibrica Jusić, Dilan, Arsen Dedić i tako dalje, ta varijanta. S tim što naravno, pošto je ovo rock and roll, to je daleko energičnije i tako dalje. Ali onim koncertnim dvoranama jednostavno svira band. Tu ne sviram sam, tu svira isključivo Gali. I to ide od dvorane od 800 do 5-6 hiljada mesta, zavisi gde se. I ima čak i otvorenih koncerata gde se skupi tu i do 10 hiljada i tako dalje. Mislim, oni su ređi, pošto je to sad sve više i više kafane zauzimaju taj prostor. Sada oni koji su pevali u kafanama, sada su prešli na trgove i tako dalje. Da, da. I onda vi imate nešto što se zove koncert, a daleko je te forme. Pojave se pevači koji pevaju jednu svoju pesmu, dve, a onda pevaju ostale kao što se peva po kafanama. Da, da. I onda to nema, to je sad sasvim neka deseta priča i tako dalje. Tako da, nekako smo sad svi nekako radije se ušuškamo u nekom klubu, u nekoj manjoj dvorani, jer nekako to dobije daleko atmosferu, neuporedivo bolju atmosferu. A to je i prilika da zapravo odsviraš neke pesme koje su van tih hitmakerskih, da kažem, formi. Da ne moraš da sviraš samo one pesme koje se... kao ajmo svi gore, nego nešto kao Jesenjina, kao Matiju Bećkovića, kao, znači, te ozbiljne pisce koji zahtevaju u stvari koncentraciju slušanja i tako dalje. Nešto, ti si toliko privržen toj muzici, vidim i po tvojoj biografiji, po tvojom CV-u, ti si završio sasvim neki drugi fakultet, jel tako, po želji svoga oca i nikad se time nisi bavio. Da. To je logično. Mislim, a šta za mene si završio? Zaštita na radu. To je zapravo jedan fakultet koji
I ima jednu lepu priču u smislu, malo se zove nekako drugačije, ja bih ga zvao drugačije. Kako? Ali nemam pojma, ergonomija, na primjer. Pa u okviru kog fakulteta? Pa to je fakultet koji u stvari ima zadatak, taj inženjer, da stvori uslove za rad za određene vrste profesije. Kako da ne, to je... Znači, to je vrlo super, ozbiljna priča. Vrlo ozbiljna priča. Ali ja pošto nikad to nisam ni hteo da se bavim tim, onda sam jednostavno studirao samo da bi svirao. Tako da, zato se i toliko često i ne pozivam na taj fakultet. Prosto... Pa da, ali ovde sam pročitao i to mi je zanimljivo. To znači da toliko si bio privržen i toliko određen za muziku da uopšte nisi pet para više davao na to. Dobro, Čale to nije bilo prijatno, ali je dobro. Mislim. A čekaj, ali posle Čale uživao video koliko si se potvrdio u ovom posle poslu. Posle za posle, ali dođeš do posle. Da, dok dođeš do posle. A šta se bunio? Si imao problema ili šta? Pa naravno se bunio. Bunio se jako puno. Ono, u smislu da to nije profesija za mene, da to je jako teško i da to u stvari nema nikakvu sigurnost i tako dalje. A kad se osnovao orkestra? Ja sam grupu osnovao 1976. godine. I to zahvaljujući Desimiru, pokojnom Desimiru Stanojeviću, jer on tada radio sa Omladinskim pozorištem. Aha. I onda je tražio, ja sam tada uveliko pisao muziku za pozorišne predstave, i onda je tražio od mene da napravim grupu koja je trebala da igra i da glumi nekakav morski bend. Znaš, oni na terasama što sviraju u to vreme. S tom razlikom, samo da bude originalna muzika. Izvini, ali za pozoriš, muziku za pozorište bez vokala? Da. Bez vokala. Aha. Ovde je bilo i songova. A, i songova je bila. Tako je bila predstava, da se baš tražio bend. Za koju predstavu? Zvala se Ljubav i Oliver, to je jedna mladalačka priča. A za koje pozorište? To je pozorište treća polovina u Nišu. Aha, aha. Mislim da ne postoji. Desko igrao? Ne, on je bio reditelj tada, aha, u tom polu. On je baš vodio te mlade glumce. Aha. I onda smo mi kao malo iskusniji, onda smo mi pripomagali tako što kad te zove Desko, kada mi jedan drugom pripomažemo. A kasnije sam ja onda radio i ovde, i u Narodnom pozorištu, i u Ateljevu, i svuda. A šta si onako baš... U Narodnom sam radio, recimo, Razvojni put Bore Šnajdora, režija Kokana Mladenović. Da, da, divno. Da, pa je to baš bila neka konkretna muzika ili... A to je muzika koja je dosta... Sad, ovi koji se razumeju u to, oni bi možda razumeli ovo što bi sada pričao. Ali to je zapravo sistem 8.1. To je prvi put primenjeno u Narodnom pozorištu taj sistem, gde je muzika u prostoru, gde je... ne dolazi samo odande, gde je bina, nego dolazi sa svih strana i ima svoj mizascen. Da, da, pa je čak, recimo, u jednom trenutku kad je podivljala ta truba... A ko je to smislio? Ja. I kad je podivljala ta truba, onda je čak i Brstina, kao sjajan profesionalac, on je tačno pratio gde se ta truba svakog trenutka nalazi u prostoru. Da, da. I to je, koliko se činim, tada je bio Berček upravnik, koliko se ja sećam. Aha, moguće, i to je jedini put da se tako nešto radilo. Da, da. To je dosta složeno. Nije... A reci mi I zahvaljujući Muci Draškiću sam radio isti sličan sistem. Sam radio za Hamilkar Ricotti na maloj sceni u Ateljevu. Pa smo i tu isto to primenjivali, ali ne tako kompleksno. A ko je to režirao? Ne sećaš se. To je radi isto Kokan Mladenović. Eto, vidiš, znači Kokan je tvoj reditelj. Ili ti si njegov muzičar. Sve jedno, mi smo iz istog grada, divno. Tako dalje, ali to je već ono kao... A reci mi, iz istog grada, kad si pomenuo, Galija se zove po kafani Galija, je li tako? Da, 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 ima priča. U toj kafani, u ono vreme, kada se ta kafana formirala, ona je, tada se nije davao naziv kafanama, nego se išlo kod domaćina. Aha. To govorimo o periodu odmah posle Prvog svetskog rata, taj period. Taj, recimo, ne znam sad kako se zove, recimo se zove Žika, on je sa srpskom vojskom išao u Albaniju, odnosno prešao taj put. Pa kada se vraćao, dosta mu bilo ratovanja, nije htio da ratuje, i onda je krenuo regularnim putem da se vrati za Niš, međutim, da iđe nemačka podmornica i potopi lađu.
I Žika krene da se davi. Aha. Kao i svi ono, na toj lađi. Nekako živu glavu spasi Žika i dogura se do Niša. I kao i svaka mala sredina, naravno, čoveku daju nadimak po nečemu. Aha. Tako da je Žika dobio nadimak Žika Galija zato što se davio to. Šta kažeš? Među vremenu Žika otvori kafanu. Kako je duhovito i toliko niški duhovito. Ono, pa, to je karakteristično za taj grad. On je baš je specifičan upravo po tim nekim ljudskim toplinama koje provejava u stvari ta sredina. I onda jednostavno... vremenom je nestao njegovo ime, ostalo je samo njegov nadimak. I onda smo u to vreme, kada smo se mi skupljali, u Galije bile su dve kafane koje su bile značajne. Bila je Kalča s jedne strane i tu smo se zezeli tako što su se tu skupljali ovi sa arhitektonskog fakulteta, aha, građevinskog. Mi smo njih nazivali dunđerima, znači kao fuj. Kako? Odmah dobiju nadimak svi. Da, da, da. A ovo u Galiji su se skupljali glumci, muzičari i tako. Da, umetnici, boemi. A čekaj, ste vi slovili kao rock and roll grupa? Da, da, da. I tako ste ostali? I dan danas. Da, i to vi ste rock and roll grupa. A znači, ja mislim da se vratio rock and roll ponovo nekako i to na velika vrata. Šta ti misliš? Jedino što je i vraća se i ne vraća se, kako se uzme. Mislim da je sad nastalo vreme u kojem se rasprinuli ti svi stilovi. Stilovi su izmišljeni isključivo radi marketinških razloga, radi prodajnih razloga. Jer su ukapirali da kad jednoj muzici dodate i neku nešto što liči na filozofiju, pa kaže što je sad New Wave ili tako, ili nemam pojma kako već, onda je to lakše se prodaje u paketu i tako dalje. A u suštini, kada sve ogolite, kad sklonite sve stvari, pitanje je samo estetike, pitanje je kvaliteta. Sad svaka muzika koja je kvalitetna, ona jednostavno i opstane. Sve ostalo podeljeno. A da ode u klasiku? Klasika, naravno. Zato da, ode, tako se zove, to je klasika. To je klasično. Tako je, gotovo. A reci mi, Elisina, si bio kondukter u Niš Ekspresu? Pa to kad je Ćale hteo da me zaposli, znaš to? Ja ovo te pakao bio. Šta, insistirao da nešto radiš? Ne, čovek je insistirao da ja, kad završim srednju školu, da ja moram da radim nešto. Da, da, ima to je, znaš, tako nešto. To, da, je kao, to je kao neki zapad, ono, znaš. Pa da, moraš. Da, da, pa ti kaže, ako hoćeš da sviraš, ti, brate, posle ti svire kako hoćeš, ali ti parče lebo ruke da imaš, to je njegov rezo bio. I onda je čak i našao debelu vezu. Ja, ne možeš da veruješ. Svi kupili da se zaposle. Verujem, to je toliko roditeljski. To pakao, znaš, da te nauči životu, da uđeš u život. Ono. I sad ti sediš tamo na onom gde se kao razgovaraš sa nekim ljudima. Tu neki ljudi kukaju, plaču što mole Boga da dobiju posao, a molim Boga da, da me ne prime, da čoveče. Da te izbace. Da. Kao. I na kraju sam pobegao. A radio si? Koliko si radio? Tri dana. Tri dana? I tutanj. Pa šta ti je otac rekao? Nije ni znao. Toko se ne ljutio na to. Krio si da što si izašao? Pa na jarko nisu me primili, samo sam tako rekao, prijavio tako. Jao, što je ne, ovo, a on, džukela jedna, jo, bećao mi je. Kao ti te fore. Reci mi, vi ste, kao ovde piše podatak, da ste pobedili, tako ste startovali na Zaječarskoj gitarijadi, je li tako? To je bilo 78. godine. I tu ste kao... To je to tako bilo značajno, ta Zaječarska gitarijada, to je festival. Pa inače su svi festivali bili u ono vreme bili jako značajni. Tačno. Zato što je u okviru festivala su tu bili i urednici, i reditelji, i pisci. Znači, ljudi od ozbiljnog znanja i ozbiljnog iskustva. Mm-hmm. I svaki mladi čovek koji je dolazio je imao početni kontakt, on je odmah bio u rukama pravih ljudi koji su te usmeravali i bukvalno te učili zanatu. Mm-hmm. I dan danas se priča u narodnoj muzici da ko je preživao Carevca, taj i dan danas peva. Tako je. Znaš, mislim, zato što su to bili ljudi, njihov zadatak je bio taj. Recimo, da je ono vreme ostalo, ja više ne bi bio na Bini, nego bi verovatno bio u nekoj produkcijskoj kući i upravo radio to isto što su radili Đorđe Debać, ne znam,
i slični ljudi koji su se bavili tim što su se bavili. A reci mi, pored pozorišta, ti si pisao muziku za filmove, za Zonu Zamfirovu. I Pljačku Trećeg Rajha. I Pljačku Trećeg, da, to je veliki posao bio. Jeste, to je jako dobro bilo. Da. I dobro ispao ta muzika. Ali uglavnom sam ja pozorišni čovjek. Tvoja čerka Jana igra u Beogradskom dramskom. Jel nisi joj pravio probleme kad je rekla da hoće da bude glumica? Pa ne, pa to ne bih nikad radio. Mislim, Ali ti je drago, znači? Naravno da mi je drago. Da. Jedino što mislim da je to jako težak posao. A u čemu misliš da je težak posao? Pa mislim zato što je to, kako da kažem, mada... Ja ću da ti kažem da nije, ako ga voliš. Da, ja mislim da jeste, ali da. Ako ona to voli, meni, pa to, voli meni je to super. A reci mi, je li uspešna igra nešto? Dobro je. Da, dobro je. Pa hvala Bogu. Sve što je prolazi više vremena, sve je nekako sporo. El peva nešto? El peva? Peva onako. Ja baš... A nemoj tako da kažem. Si napisao nešto za nju? Nisam ništa pisao. Zato što inače... Sad, ajde da se ne uvredi ta branša, ali ja inače mislim da kod nas, u našoj zemlji, govorim i uopšte na Balkanu, glumci su ljudi koji baš ne peve baš dobro. Jeste. Ovde postoji izraz glumačko pevanje. U mojoj generaciji ima bilo nekoliko. Ja, recimo, stvarno, Đuza, pa Mira Banjac je peva. Divno. Znaš ko isto ova peva, kako se zove ova sad, ova, Olga? Odanović? Da, da. A, može biti, da. Ali u principu malo je njih koji su u stanju da kad govorimo o pevanju da postoji interpretacija pevačka. Aha. Nego je sve to glumačka varijanta, što naravno jeste jedna vrsta priče. Čak i kad sam raspravljao sa Šotrom o tome, on je rekao, ali to je glumačko pevanje. Okej. Okay. A onda ja kad pričam sa glumcima, ali slušaj sad recimo ove strance, na primjer. Da. Pogledaj kako on, gledaj šta ljudi, kako onaj peva čovjek, mislim, prosto ladno može ploču da snimi i da ga nikad nisi vidio u životu, mogao bi ladno da živi od toga. Znači, ogromna je razlika, zato što verovatno se na akademiji ne obraća pažnja. Ma kakvi, nema veze s mozgom. Niti se o tome nešto uči. Ma jok, nego kako Bog da. Pa je, onda su i oni usvojili da je to kao super i kao da... I sad ja, Jani, vrlo često govorim, ali dobro. Ne soli mi pamet. Ne, snaći će se ona. Snaći će se ona. Reci mi, super imaš, super, sigurno. Čula sam ja za nju. A reci mi, imaš sina Luku i Žarka i sad si deda postao, je? Sad sam deda. Jana je dobila sina. I... A Jana je dobila? Jana ima ta, da. A sinovi koliko imaju? Pa 29 i ovo ima 21. Pa divno. A Jana ima sina. Da. E pa divno. Ali uživate. Joakim. Joakim, da. Ni manje ni više. Super je, super je. Kako ga zoveš? Ja ga zovem Akim. Akim, dobro. Dobro si skratio. Jel dolaze na splav? Dolaze. U početku nisam davao zato što je on dosta nestrašan, a splav nije baš... Da. Baš bezbedno mesto. Mnogo ti hvala što si došao i eto, želim ti lepo leto i da radiš još, vidim koliko voliš i uživaš u svemu tome i da uživaš u svojoj deci i eto, sve najbolje. Hvala puno. Hvala puno. Znaš da, sve vrijeme dok sam razgovarala sa Nešom, stalno sam mislala, tebe, kakav si ludak! Pa onaj čovjek je mogao da umre kako si ga otrovao. Ja ga otrovao se. Pa koga je otrovao? Pa kako možeš našeg čoveka da otruješ, to mi objasni, čoveče. Pa naš čovjek može da pojede šta hoće, razumeš, bre, ne može se otruje, razumeš. Ajde, nemoj da pričaš ovde, bre. Razumeš, bre? Pa pogledaj kakav vazduh dišemo. Pa non stop smo na prvo mesto one liste po zatrovanosti, razumeš ovo? Dobro, smiri se, ajde. Naš čovjek, bre, može što hoće, čovječe. Pa naša čoveka, bre, kad ujede zmija, oni vode zmiju kod lekara, razumeš? Dobro, a njega vode kući, razumeš, da se odmori ovo. Kako je zmija kod lekara? Vode zmiju kod lekara. Smiri se, ajde. A nemoj da me nerviraš, ti si me sad iznervirala, razumeš? Ajde. Tužio me ludak, razumeš, sad nemam šta da poslužim ljudima ovde. Uzmi tabletu neku, ajde. Stalno seko za novetaju, stalno za novetaju. Jedan ovde stao i viče, rade, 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 gde goriš, taj
o čemu se radi? Kaže, pliva mi muva u supi. Dođe, gde je muva? Mušica seka ovolika, pitam, pa dobro, pliva kraul ili leđa, razumiješ? On se ljuti čovek, razumiješ? Dobro, ljuti se. Dlaku jajetu traži, upravo si. Dlaku, jedan mi traži dlaku, kaže, vidi dlaku naša supi. Dobro, dobro, radi, smiri se. Čija je dlaka, bro? Moja dlaka, bro? Ma nemoj, ajde. Dobro, dobro! Kako da ustanovim ja sad čija dlaka, čovječe? Izvadi dlaku pa jedi dalje ako si gladan, čovječe. Šta ti je, bre? Najgori od svih bio jedan, kaže, našao miša u pogači. Nemoj me ondje, ja idem. Miša, pazi, nije bio miš, seko, samo da ti kažem, uopšte nije bio miš, bio hrčak. Čuti! Ovde hrčak imali smo dole, jednu čuvali ga zbog dece kad dođu da se igraju. I hrčak zavuko se u testu, bilo mu toplo testo, nabujalo, razumeš, nismo videli i eto ti to. Hrčak poludio se. Izvini, brate, naš, mnogo sam se iznervirao oko toga. Ajde da ti spremim nešto da jedeš. Jesi gladna? Ne, manja, kao? Ti spremim nešto da jedeš, ajde. Da sam gladna? Kad sam rekla? Nisam ušte kad sam... Kad sam rekla da sam gladna? Ma kakvi gladna, daš koliko sam pojela. I lepo sam razgovarala ovde sa Galijom. Naše, ovaj, nisam ga pitala ono za da li je poslanik. Što ima da ga pitam? On lepo peva. Kad bi on bio poslanik, čoveče? Da. Čaman posla, jesi on talentovan čovek gdje... Peva se u... Zna se gdje se peva. Jesi okej, Rade? Jesi skroz, da, nego, ko je rekao da je gladan? Nisam ja rekla da sam gladna, kakvi...